Da ublažim situaciju, neku da ne bi pogrešno protumačio, da se ne bi posveđao. I sad to, na primjer, se osjećam da to što ste rekla vreme, kad si mi rekla treba vreme, da onda sam razmišljala da je ovako. Nema gore nego kad počneš da gradiš o nekog pomerenja, kao prijatelj, kao čovjek, kao osoba, da te tuk nego tema, to je sad ima te sasreći. Uz toga je mnogo teško da govorim. Mnogo, da. Ne znamo što ću da kažem. A ja ne mogu izvoliti. Kapiraš da ću te kažem? Ja samo mislim da se ti previše razmišljaš. Od previše razmišljanja čovjeka zaboli glava. To ti je tako. Evo vidiš na svom primjeru. Cigare, znači. No ti jesi. Jesi. Neverovatno. Da zapadne kasnije. Živio sam sjela ova cigara, dugo mi nije sjela ova cigara. Znaš što, ja kad jedem, zapalim odmah. U stvari treba malo da konzumiram. Mm-hmm. Ja je odmah zapalim. I mislim da iz tih razloga dovodiš sebe do tih stanja. Jer ovo ti je čudno... Do sranja. Da. Čudna vata mašina, znaš. Pa dobro, ako ti se neke stvari desile u nekom periodu, naravno da ćeš da razmišljaš o tome. Da, ali opet se vraćamo na ono da nisu svi ljudi isti, nisu svi karakteri isti, nisu sve osobine iste, razumiješ? Ali sam se s Milanom dogovorila da kad izađem iz reality, ja počinjem da se kurvam. Uradim, svi svi počinjem da se kurvam. Kaže Milan, kad već pričaju, brate, da imaju zašto pričati. Ne, nego ću ja da te nadrkam i da idem da se kurvam. Kad da dođem i ja neki keš majka. Ne možeš to sam ti. Naravno, slažem se. Ne idem u prvi pa da.